glumica Dušanka Stojanović-Glit, prvakinja Narodnog pozorišta u Beogradu, ne prestaje da na svakom novom ulogom opominje i oplemenjuje. Duda, kako je prijatelji zovu, je jedinstvena glumica. Emotivna, srčana, smela i hrabra da glasno kaže ono čemu drugi šapuću. Njena izuzetna moć transformacije, kvalitetan odabir uloga i nesvakidašnji pristup svrstavaju red naših najznačajnijih pozorišnih umetnica. Ona veruje da je u pozorištu zbog prirode posla i istrajnost veoma važna i da tu skromnost nije vrlina. Da mnogi glumci godinama izuzetno rade i ostaju nezapaženi, dok drugi uz pomoć agresivnih medija postaju glumačke zvezde bez pokrića, koje lakoverno poveruju da to zaista jesu. Izvan lažnog medijskog sjaja na pozorišnim scenama nastaje ovaj biser domaćeg glumišta. Dušanka Stojanović-Glid rođena u Beogradu, odrasla je na Terazijama i u najužem centru grada. Diplomirala je glumu na Fakultetu dramskih umetnosti u čuvenoj klasi profesora Vladimira Jeftovića. Stalna je članica Narodnog pozorišta od 1990. godine. Čitav niz izuzetnih uloga odigrala je u toj kući. Život je san, Višnjik, Trojanke, San letnje noći, Figarova ženitba i razvod, Vesele žene Vinzorske, Kod kuće Kabul, Majka hrabrost, Pelikan, Gospođa Einstein su samo neki od naslova. U jugoslovenskom dramskom na početku karijere je u čuvenim predstavama Buđenje proleća i Per Gint. U Ateljeu 212 igra Mirjamu u Ranjenom orlu, kao i u predstavama Uloga moje porodice u Svetskoj revoluciji, Everyman i Bog masakra. Najviše priznanja, među kojima Isterina nagrada, dobija za ulogu predstavi Ćeif, Beogradskog dramskog pozorišta. Pozorište je njena glumačka preokupacija. Sve ženske uloge su uvek bile promišljene, studiozne, karakterne i krotile su često njenu prirodu. Bile su glomazne i zahtevne. Ali ume da igra i muške uloge, brata Đuru u Balkanskom špijunu i Oberona u predstavi San letnje noći, projekat Šekspir. Promenilo se sve osim suštinske prirode čoveka. Duša bez ljubavi je duša koja pokorava i ponižava, kaže, objašnjavajući lik Klitemnestre jedne od antimajki koje je igrala. I dodaje da zlo ne može da se odigra glumom, već doživljajem ugruženosti i gramzivosti koje su u dubokoj vezi sa neljudskim, što zajedno stvara tenziju, strah pa i tragediju. Podjednako je uverljiva i pred kamerama. Uloga u TV filmu Kroz prašume Južne Amerike je njen master klas iz mladosti. Tu su i druge televizijske role, sve u najgledanijim serijama, od Otvorenih vrata do Rođaka sa sela. Ne misli da je vreme u kome živimo posebno loše. Brine je to što ljudi više nisu ni umetnici ni heroji. Zato nastoji da razume ružnu stvarnost i ulepša je. U reci vremena sve izgleda sitno, sve osim života, kaže jedna od njenih junakinja. Zato Duda prašta i poštuje život. Misli da ima dobru intuiciju koja je čini vitalnom, spremnom i srećnom. Moje detinjstvo je bilo veoma, da kažem, dinamično, prijatno i sretno. Ja sam išla u osnovnu školu Braća Ribar ili Kralj Petar I, koja je bila najstarija škola na Balkanu. I kada sam ja otprilike imala jedno 9-10 godina, ne mogu tačno da se setim, bila je proslava 70 godina naše škole. I meni je to delovalo kao da je škola stara 700 godina. I naravno imali smo nastup za roditelje, nastavnike, ostale škole na Kolarcu, Kolarčevoj zadužbini. I tamo je bila izvesna priredba u kojoj sam učestvovala ja, ali nešto jako diskretno i nešto vrlo skromno. To je moj, da kažem, prvi nastup, a između ostalog imala sam i nastupe koji su bili povezani sa sviranjem violončela. To je što se tiče izlaska na scenu. A što se tiče prvog susreta sa pozorištem, moja rođaka je bila prima balerina Narodnog pozorišta, Ljiljana Šaranović, i moja mama i ja smo išle da gledamo njene baletske predstave koje su bile Ohridska legenda, Labudovo jezero, Žizela. Međutim, ja nisam bila tip devojčice koji je sebe video na prstima i u tim pačkama. Ja sam fizički bila nekako orijentisana više ka atletici i tim veštinama.
delovalo je da mogu da se bavim mnogim profesijama. Kad kažem mnogim, delovalo je pre svega da mogu da se bavim advokaturom, da budem naslednica mome ocu i da... I sve je ukazivalo da će tako i biti. Moja interesovanja su bila široka, ja sam bila literarni tip, pisala sam u suštini puno i bila sam miljenica moje nastavnice srpskog, moje profesorke srpskog Nade Račić i izvesni ti moji sastavi su išli na nekakve, bili su objavljivani u lokalnim novinama. Mislim, moja škola je bila i eksperimentalna i ona je zračila jednim akademizmom koji je očigledno ostavio puno traga na meni. Čitajući zapravo, ja sam došla do jedne male knjižice koja je bila u biblioteci moje baba Hrisule, koja je delovala dosta neugledno i pisalo je Nora Lutkina kuća. Ja sam to pročitala i valjda taj neki prirodni nagon koji je u meni nastao baš čitajući tu dramu u Dahu je odredio da ja želim da to neko čuje i da neko mene razume i da čuje tu misao koju sam ja osetila čitajući tu dramu. Mene je impresioniralo da je ta žena donela jednu odluku u jednoj malograđanskoj salonskoj sredini koja je za Ibzena svakako, kasnije sam to shvatila, bila i malograđanska i konzervativna iskučena, da ona uzima stvar u svoje ruke i da odlazi iz porodice i da počinje svoj nezavisni život. Taj čisti, mladalački nagon koji je zapravo obličen jednom potrebom da se čuje grlo i da se čuje glas i da se čuje misao i da se izdvojim iz mnoštva, da se zapravo izdvojim iz gomile, da osvetlim tu svoju ličnost i mentalni sklop i dušu i da je podelim. Žedna, ćeš vode da ti prese? Donesi mi knjigu iz prikolice. Pa akademija je baš ovako jedno mesto velikog suočenja sa sobom i sa onima gde smo bili jednaki darom, jednaki talentom, a svako izuzetan na veoma specifičan način. Moja klasa je nešto izuzetno. Mi smo i danas u izvanrednim odnosima i u velikom poštovanju prema našim međusobnim ostvarenjima. Postoji nešto što je bilo tako nepretenciozno u našem školovanju i bilo je bez ikakve afektacije. Mi smo bili veoma skromni. Mi smo svi bili iz normalnih porodica, iz skromnih porodica. Niko nije bio bahat, niko nije bio hvalisav. Niko nije imao ni velike, moram da kažem, neke preogromne ambicije. U vreme kada sam ja studirala, graditi karijeru, to je bilo pežorativno. Karijeristi su bili političari, karijeristi su bili, ne znam, neki ljudi koji strašno vole uspeh i novac i ljudi koji vole poziciju u društvu. A umetnik, on je stvaralac. Ja sam se svakako vodila tim osjećanjem, tim principom i tom trasom do dana današnjeg. Vrlo ste loše izabrali sva ta laskanja umiljata. Jer vas izdaju i poriču sva ta ratnička slavlja, protiv kojih se uvek borim. Ja sam na samom početku sa divnim rediteljima radila velike predstave, što je nekako danas nezamislivo. Ja sam mislila da to će tako zauvek trajati, jer tek je bilo počelo. Moja prva uloga je bila kod Paola Mađelija u Pergintu, jugoslovenskom dramskom, neke 87. Ja sam bila druga godina glume. Moj profesor Vladimir Jeftović me je pustio za vreme zimskog raspusta da učestvujem u tako jednoj monumentalnoj predstavi u tom trenutku.
Ona je u svakom smislu bila i vizuelno, i misaono, i režijski, i glumački potpuno podignuta na jedan jako visoki nivo. Ja sam, znači, odmah u tom startu učestvovala u jako visokoj rezoluciji pozorišta, u jednoj markantnoj, izrazito umetničkoj sredini. Moja sledeća predstava je bila kod Harisa Pašovića, Buđenje proleća, koja je zaista pomerila granice mnogima koji se danas pozorištem bave, koji su režiju, dramaturgiju i sva zanimanja koje pozorište čini upravo upisivali zbog te predstave. Ona je bila inicijalna, da kažem, inicirala je tu umetnost i atmosferu tog trenutka u Beogradu i u celom regionu. On je treći po uspehu u razredu, a profesor Kostolom kaže da bi mogao da bude prvi kad bi hteo. Sroditi se sa svojim identitetom i sa svojom ličnošću je potrebna hrabrost. Ljudi kada zaista, moram reći ja, kada sam u dobrom kontaktu sa sobom, meni je umetnost kao prirodno stanište. Ja sam tada kao kod kuće. Ne umetnost u širokom smislu, nego ono što je moja intima u njoj. Moja intima u pozorištu je moja misao, moje, da kažem, traganje i ono što mi je najvažnije, a to je da auditorijum koji raste uz umetnost kojom se ja bavim, ima priliku da stasava i da razvija svoj ukus. Moja umetnost nije samo moja, nego je ona pripada narodu. Oni kažu sedi, on sedi. Mnogo nas dobro poznaju i znaju kako treba s nama. Sedite. I mi sedimo. Ljudi koji sede nisu ljudi koji se bune. Bolje nemoj sad da ustaješ. Uticalo je mnogo toga. Uticala je moja radoznalost koja je napravila jedan krvotok, jednu mrežu mojih interesovanja koja su se u stvari stapala. I povezivala me sa ljudima koji imaju slična interesovanja ili veća znanja od mene. Ono što mislim da me je u velikoj meri spasilo i dalo mi jednu vrstu i kuraži, da imam sposobnost da se ne libim da kažem da nešto ne znam ili ne poznajem ili prvi put čujem. Bez obzira što sve ono što znam nije ni beznačajno, nije ni malo. Uticala je literatura, uticala je muzika, uticao je jedno, da kažem, bilo sveta koje se dešavalo 80-ih godina, pogotovo kada sam ja stasavala kao ličnost, kao mlado biće. Očekivala sam samo da će da me zagrli. Proces stvaranja je potpuno nešto što je kao neka javna usamljenost kojoj dok se ne izađe pred svet postoji jedan put koji je vrlo nepregledan i vrlo je prepun, da kažem, prepreka i duša se nalazi u lavirintu. Pogotovo ako je klasičan repertoar koji sam ja možda u najvećoj meri i igrala, on iziskuje jedno poniranje u biće lika, u dušu lika, u mane, u karakter, u slabosti, da kažem krvotok, u kičmu, u organe. Sada nekada mi mnogo toga pozajmimo liku, mnogo mu toga damo svoga. Nekada mu oduzmemo svoga da... Ja sam u velikoj meri igrala žene mnogo različitih karaktera od mene same. One nisu mogle da izmene moju kožu. Ali sve ono ispod kože je bilo posmatrano iz jednog drugog ugla. Naša priča počinje u sam osvit istorije oko 3000 godina pre nove ere. Čitam iz zastarelog vodiča za grad Kabul,
u Afganistanu, u dolinama Hindukuš planina. Vodič za grad koji je, kao što svi znamo, pretrpeo promene. Moje čitanje i moje istraživanje liči na let noćnog leptira. Treptavo, strastveno, osuđeno na propast. Raditi ovaj posao je u stvari jedna misija. Ona ne može biti terapeutska u smislu što bi to bilo neozbiljno. Nije to nama, znate, kažu, teško. Nama je to profesija. Sve profesije koje ljudi rade ozbiljno, na ozbiljan, seriozan način, one su svakako za onoga koji ih radi i teške i složene, ali postoje tehnike u kojima jednostavno nađemo put do rešenja koji nas dovodi do onoga što u publici treba da izazove katarzu, uzbuđenje, emocije, da im prenesemo ono zbog čega se u pozorište dolazi. Publika ne može izaći ista posle 2 ili 3 sata utemeljenog, kvalitetnog i dobrog pozorišta. O tome pričam. Iš, satano! Iš! E, moj grujo! Pa ti misliš da sam ja plesava, a? Pa meni su Surci najbolje mušterije, znaš? Smeh oslobađa, smeh leči. Smeh je kolektivni čin. Humor je nešto što proizilazi iz pogođenog trenutka koji okida taj smeh. Humor je inteligencija i, da kažem, mudrost. Pogoditi taj trenutak kolektivne svesti samo tog časa, tog trenutka. I onda se salom razlomi smeh i kaže narod kad izađe, kako smo se ismejali. E, to je poduhvat. Ili kada je u sali apsolutni muk, kada ni muva ne može da se čuje. I tada sigurno, ja bar apsolutno osjećam tu spregu sa publikom, sa auditorijumom, da oni budno prate, da oni ne gledaju ništa periferno, da ne gledaju, da oni slušaju i da čuju. Tata? Pa vi tražite tatu. A pa ne, ja sam ovde više, kako bih rekla, zbog malog. Velika veština, velika sposobnost partnerske razmene, jedne kolektivne igre, ansambl predstavlja da je to zajedništvo. Ta veština, ona se uspostavlja jako velikim radom i jako velikom vežbom. Probe zaista služe da se proba. I da se proba u nedogled. I da se proba da bi ta lakoća bila uspostavljena. Da bi taj mizansen delovao kao nešto najprirodnije. Kao kada se čovek kreće kroz kuću. Ili kao kada uzima najprirodnije i priča paralelno. To je jednostavno veština umrežavanja mentalnog, emotivnog, fizičkog, psihičkog i vizuelnog. On je privlači k sebi. Ona se brani. Slatka je ona što je stidljiva. Pa to je čednost koja se plaši prvog dodira muške ruke. O, kako će je on ludo voleti i on je uzima ludo strasti. To je jedna disciplina, jedna, da kažem, tortura nad sobom. Da bi ta 2 sata ili 3 sata bila sadržajna, kvalitetna i data publici ponovo, pošto su oni došli, oni zaslužuju moju i svačiju apsolutnu predanost i koncentraciju. Biće glumca se priprema ceo dan za ulogu koju igra, ukoliko je to repertoar koji sam ja igrala, koji je jako složen. Ja sam očigledno u jednom periodu igrala isključivo dramski repertoar koji je karakterisao te likove kao mnogo introvertnije od mene. A ja mislim da biće glumca je jednako, koliko je zapravo ekstrovertno, jednako je i introvertno. Ja sam sasvim sigurno jedno i drugo u ekstremu. Ta priprema je u stvari u potpunoj miru i u tišini i u nekom
Na kojoj vrsti meditacije i molitve? Lekar je predložio da ovde napravi mali rez, jer moje srce kuca 3 puta brže nego uobičajeno. Povratak je kod nas glumaca ushićenje, slava kraja. Povratak posle predstave je sve je prošlo dobro. Mi smo opet živi na nogama. Ništa se nije dogodilo što je bilo neplanirano. Nije se dogodilo, naravno, kada tako predstava prođe. Ja uvek osjećam slavu, radost, neku milinu kada, u kakvom god stanju da uđem u pozorište, ono kako sam rekla, manje komunikativno, preosetljivo ili tmurno, promeni se nakon tog čina predstavljanja, te ponude najboljeg od sebe. Zašto si me zvao? Pa, da pomogne Danici i Sonji ako se tebi nešto desi, pa to si mogao da zoveš i pokojnu Papasmiljku, ona da ti pomogne. Sad mi dođi, zove ih stopa da se okrene, nikada više da se ne javim. Sram te more bilo, Ilija. Ponašaš se kao da sam ti strina, a ne sestra bliznakinja 3 minuta starija. Oruđa ovoga zanata su nevidljiva. Ona su samo spoznajna onome ko kroz njih mora da prođe, a glumac mora da prođe. Te veštine i te, da kažem, sposobnosti da se uhvati taj trenutak, trenutak slabosti, trenutak ushićenja lika, njegove rđave osobine, ja nisam malo igrala, da kažem, tamnih i nemnogo pozitivnih likova. Mene su moja deca pitala kada ću ja igrati konačno neku divnu, dobru, neku plemenitu, neku predivnu majku, obzirom da sam igrala Klitemnestru, majku Hrabrost, Pelikana. Jeste. Gluma, zanat i veština. I kada pređe ta rampa i kada se ostvari ta viša sfera, kada pređe u jednostavno nešto metafizički. Znaš li ti kako je bilo moje detinjstvo? Koliko sam se ja zla nagledala u mojoj roditeljskoj kući? Koliko sam tamo zla naučila. To nasleđujemo od praroditelja. To piše u knjigama. To nisam ja izmislila. Ja mnogo toga oduzmem mome liku svoga, a dodam mu nešto što mislim da mu pripada i što može da ga, da mu napravi statiku tog lika, da mu napravi kičmu i da ga oživi. Kao, znate, nekim čarobnim štapićem. Stvoriti lik je zapravo i preobraziti neku svoju prirodu i upoznati sebe. A malo sam pogledala tu vašu knjižicu. Znam, nije učtivo, ali morala sam. I, kako je bilo? Pa je to nešto s posla? Almanah. Pa to može da razume samo intelektualca. Da biste uvažavali sebe, morate uvažavati druge ljude, njihovo mišljenje, njihovu prirodu, njihovo raspoloženje, njihov stav, njihov temperament i njihov karakter. Biti fleksibilan i solidaran u pozorištu je u suštini najveće blago ukoliko se međusobno poštujemo i poštujemo međusobno te darove. Ja sam imala jako veliku sreću da sam radila sa darovitim rediteljima, jako darovitim partnerima. A što Škoro i ja? Što ne Riki? Nas smo dvoje, ona je jedna. Ninić, molim te, poslušaj me bar jednom u život. Riki je bolestan. I Škoro je bolestan. Čula si mu astmu. Od nje ne može ni posao naći. Jako mi je žao što je sve to bilo, ali i što se tako, da kažem, istorijski urotilo na Balkanu i da smo na jedan način stagnirali mnogi narodi
oko nas na Balkanu, jednostavno smo se zaustavili u toj nekoj evoluciji, u toj nekoj kulturološkoj i svakoj drugoj ekonomskoj. 80. godine nisu ukazivale da će 90. doneti takvu destrukciju i takav razdor. Ali živeti se mora i ljudi su živeli u svim vremenima i živeli su u raznim tegobama. Radeći predstave koje su obrađivale teme rata, a to jeste Majka hrabrost i jeste Kabul kod kuće, zapravo antiratne predstave i postratnu dramu Čejf. Ja sam puno naučila, moram da kažem, iz pozicije možda akademske o ratu, ali nije me poštedilo da spoznam da je rat najprofitabilniji biznis. Svet je jedno nepravedno i jedno ne za svakog isto mesto. To nije Dženana. Ma. Šta priča ženska glava? Kako nije Dženana? Dženanu smo sahranili. Prije 2 godine. Kako ste je sahranili? Umrla je. Umrla? U čega je umrla? Ne znam, ne znam. Pa što nisi pitala? Pitala sam. Ne znam. Svet se menja i to je dobro. Ja nemam ništa protiv krupnih promena. Na kraju krajeva 20. vek je bio toliko brz. Njegove promene su bile, šokirale su čovečanstvo. Ja ne znam šta bi više moglo da šokira čovečanstvo, sem da sveta više nema. Svet je mesto u kome se živi i umire. Ja sam duboko uverena da je misija svakog čoveka da svoju duhovnu egzistenciju ostvari u svoju jako veliku veru, da je taknut darom zbog koga je uopšte i rođen. Kada bi te samo video onaj tvoj student što kaže da imaš miljenike među Rimljanima, pričao mi je da kreneš od Lukrecija, a stigneš do Ševija. Kakav luk! Poslednja predstava koju sam uradila, to je gospođa Einstein. Ona na samom kraju predstave kaže za mene je sreća veća od svakog uspeha. Sreća je i uspeh, ispunjenost, realizovanost, ostvarenost. Kroz te napore, kroz taj, da kažem, rad, velika je satisfakcija doživeti sreću u mnogim aspektima života. Hvala vam. Mnogo vam hvala. Danas me svi pitaju kako gledam na svoj dosadašnji rad, na sve predstave koje sam radila i uloge kada sam počinjala. I mogu mirno da kažem da to i nije bio neki rad, bila sam suviše mlada. Mene izuzetno čini sretnom uspeh moje dece, izuzetno me čini sretnom uspeh ljudi koje volim. I onda samim tim da me čini ispunjenom i radosnom i srećnom moj lični uspeh, jer nisam se štedela za druge.